Istina je, toalet papir dobijen reciklažom ne može biti beo. Zato se i boji. Jedino papir od čiste celuloze može biti potpuno beo, kao što je Perfex. A zato je Patkica došla na Perfex. Evo, pogledajte kakva voda izlazi iz proizvodnje Drenik. A navodno kaže da ima sistem za preradu otpadnih voda koji košta 1.000.000 evra. Pogledajte, i ovo sve ide u kanal P25. Žalostno. Žalostno, pogledajte. Osjeća se neki opor, miris, tipa za oči, za grlo. Društveno odgovorno preduzeće Drenik. Na javnoj površini uzurpirao je kanal P25, presekao ga i napravio bazen za upuštanje svoje otpadne vode. Direkcija za vode mu je dala vodnu dozvolu za upuštanje tehničke vode. Da li vam ovo liči na tehničku vodu? Društveno odgovorno preduzeće Drenik upušta tehničku vodu uz odobrenje Direkcije za vode u presečeni kanal P25. Znači ovo ovde gde je napravio bazen za svoje otpadne vode je javna površina, evo vidite. Znači on je čak ogradio taj bazen, suzio ulicu kojom prolaze pešaci, automobili, tako da pešaci ne mogu bezbedno ni da prođu ovde. Evo, pogledajte, tehnička voda, društveno odgovorno preduzeće Drenik. Tamo se nalazi kanal. Iz ovog bazena znači ide u kanal P25 koji je presečen na ovom delu. Evo vidite, i u donje zoni, znači kanal ide pored ulice. On ga je presekao, uzurpirao, oteo od države Srbije i na račun naše životne sredine društveno odgovorno preduzeće Drenik ostvaruje veliki... Reciklirani papir može sadržati tragove otrovnih teških metala. Papir u boji, ne treba mi boje u hrani. Zato je Perfex potpuno prirodan i beo, od čiste celuloze, bez recikliranog papira i teških metala. Perfex ubrusi, potpuno prirodno. Evo, pogledajte šta izlazi iz proizvodnog pogona Drenika u kanal vlasništvo države Srbije P25. Polako, ali sigurno. Polako, ali sigurno ide u kanal P25 koji je društveno odgovorno preduzeće Drenik uzurpiralo, to je otelo od države Srbije i pretvorilo u kanal za svoje otpadne vode iz svoje proizvodnje. Žalosno kako se društveno odgovorno preduzeće Drenik ponaša prema našoj životnoj sredini.
The Serbian-based paper-making company, Drenik, will not only be expanding its product portfolio as well as its production volume through its latest development project, but will also double its employee headcount at its Solnok plant. The result of their recently launched 8 billion foreign investment, their Hungarian facility will also see, in addition to enhanced basic paper capacity, a range of finished household paper products rolling off its manufacturing lines. Trebalo bi da za 3 godine uz srećan sticaj okolnosti bude na ovom prostoru novih 20 i nešto hiljada kvadrata izgrađenih, što će ukupno biti približno nekih 140 tona dnevno prerađenih u male rolnice od po 80 ili 100 grama. To je ogroman broj miliona rolnica. Büszkék vagyunk arra, hogy a volt Jugoszlávia területén elhelyezkedő országokban piacvezető vállalat választotta ismételten Magyarországot, ismételten Szolnokot az új beruházásának helyszínéül. Büszkék vagyunk arra, hogy a gyár termelési kapacitása megduplázódik, és innentől kezdve Romániába, Szlovákiába és a térség más országaiba is innen fogják szállítani a vállalat termékeit. A mai tehát egy újabb szerb-magyar siker, amely egy újabb közép-európai sikertörténetnek ágyaz meg. Pa mi smo zahvalni državi Mađarskoj, jer HIPA je institucija države Mađarske. Zahvalni smo zato što smo ocenjeni i procenjeni kao da smo domaća firma i data nam je ista šansa, ista mogućnost da učestvujemo u tim nekim benefitima kojom Mađarska država pospešuje nove investicije. Ovo je presečeni kanal 525, znači iz onog bazena, društveno odgovorno preduzeće Drenik, upušta otpadne vode nepoznatog porekla u ovaj kanal, evo pogledajte, koji je pre 2 godine po nalogu vodne inspekcije očišćen. Mulj iz tog kanala je stavljen na obalu kanala, evo vidite. Mi smo uzorkovali taj mulj, ovlašćena laboratorija Anahem, i u rezultatima se vidi pojačano prisustvo metala koji ne bi tu trebali da se nalaze. Pogledajte. Drenik je oteo ovaj kanal od države Srbije i koristi ga kao otpadni kanal, to je kanal za njegove privatne otpadne vode, tako što na taj način ostvaruje profit na kontu životne sredine. U ovom kanalu nema ni Ž od živog bića, ni flore, ni faune. O ribi da ne pričam, pogledajte, neke crne mrlje nepoznatog porekla posjećaju na katran, plivaju po površini ovog kanala. Evo vidite, ovaj kanal je dugačak 860 metara i ceo je u donjem delu ponovo zagušen muljem iz ovih otpadnih voda. Ovde nema ni 20 centima vode, sve talog iz proizvodnje Drenika. Evo pogledajte, fermentacija se dešava u kanalu. Pogledajte mehurovi.
Evo, nalazimo se na nekih 100 metara od pogona Drenika, kanal 525. Pogledajte šta se nalazi u njemu i ovo je tako nizvodno još 800 metara. Znači, društveno odgovorno preduzeće Drenik se bogati na račun životne sredine. Žalost, kanal države Srbije uzurpiran od strane Drenika i pretvoren u otpadni kanal gde Drenik ispušta otpadne vode iz svoje proizvodnje papirne konfekcije.